Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama pričati o jednom bračnom paru iz Jagodine koji je bio jako interesantan ne samo svojim komšijama nego mnogim ljudima. Pre svega i neki časopisi pisali su o ovom bračnom paru u smislu da oni žive jedan malte ne brak iz bajke, zato što su svoju kuću i svoju okućnicu sredili kao jedno prelepo etno selo koje je onako baš bajkovito. Njihova kuća se nalazila u zaseoku sela Bresje kod Jagodine, tačnije u mestu koje se zove Leštar. Bračni par, doduše oni nisu bili venčani, znači Svetislav i Snežana, živeli su 15 godina u vanbračnoj zajednici. Od 2005. godine oni su zvanično zajedno. Inače, Svetislav se bavio privatnim biznisom, a njegova supruga Snežana radila je u fabrici Juhor u Jagodini. To je inače mesna industrija i ona je tamo bila magacioner. Razlika između ovo dvoje supružnika bila je 15 godina. On je rođen 1951. godine u selu Bresje kod Jagodine i Svetislav Milenković odrasta sa svojom porodicom. Jedno vreme je radio i u fabrici kablova u Jagodini, a jedan izvestan deo života provodi u Nemačkoj. On je u ovu zemlju odveo kompletnu svoju porodicu, znači suprugu. Tamo dobija dvoje dece, sina i ćerku. Oni su ostali da žive tamo i 90. godina Svetislav onako nešto nije bio zadovoljan dešavanjima u svojoj bračnoj zajednici sa suprugom. Tamo u Nemačkoj odlučio je da se vrati za Jagodinu. Po povratku u Jagodinu, tačnije u svoje selo Bresje, on je odlučio da počne da radi privatni biznis koji je vezan za trgovinu metalima i nekim proizvodima koji se odnose na elektroindustriju. To je najbolje znao da radi i tu se najbolje snalazio. A za poslovnog partnera izabrao je svog dugogodišnjeg poznanika RM Metalku iz Majura. I oni su osnovali firmu Metalka Majur u Jagodini. Majur je isto selo u okolini Jagodine. Metalka ne samo da je radio tu u Majuru, u okolini Jagodine, on se bavio biznisom i u Crnoj Gori. Konkretno u Bjeloj, u Bokokotorskom zalivu. I Svetislav često je isto boravio dole u Bjeloj i radio je znači te poslove koji po mnogima koji su ih poznavali bili su na ivici sive zone. Tačnije šta su oni radili sa Crnogorcima, kako je to funkcionisalo, baš nešto i nisam upoznat, ali pretpostavljam da se radi sigurno o nekom velikom poslu. Sigurno su oni imali neke povlastice dole u Crnoj Gori, jer ne vidim razlog zašto bi dole poslovali i radili ako nisu imali neki dobar poslovni aranžman. Iz tog razloga Svetislav kupuje i on vikendicu u Bjeloj i on je nekih 3-4 meseca svake godine provodio dole. Zavisno, nekad je bio i po 6 meseci. I to je sve tako funkcionisalo u njegovom životu do 2005. godine, kada odlučuje da počne vanbračnu zajednicu sa Snežanom Plašintović. To je zapravo jedna simpatična, lepa žena koja je bila 15 godina mlađa od njega. Te 2005. godine ona ima 39 godina i već je bila šef magacina u mesnoj industriji Juhor u Jagodini. Inače, ona je iz Ćuprije, to je znači susedni grad. I sada je to započeo sa Snežom prvo neku emotivnu vezu, a onda su odlučili da žive u njegovom domaćinstvu u selu Bresje. I Snežana je bila žena koja je volela neke posebne načine uređivanja svog domaćinstva i pre svega okućnice. I bila je oduševljena tim nekim etno fazonom koji je postajao moda ne samo u Srbiji, nego u čitavom
regionu. I onda kada bi čuli negde da se napravilo neko etno selo, oni su odlazili tamo, boravili po nekoliko dana i sve nešto što je bilo po njima simpatično i što im se dopalo, oni su to odlučili da naprave u svom dvorištu. Imali su 10 ari placa i oni su sve to tako sredili u tom fazonu. Znači, ako su bili u Stanišićima i nešto im se tamo dopadne, oni to naprave u svom dvorištu. Konkretno, iz Stanišića su uzeli model jedne fontane koju su napravili u svom dvorištu i tu fontanu je lično Svetislav zvani Tisa pravio. On je kamen lično skupljao na Pasuljanskim livadama zato što je tamo poznat taj kamen sinjac koji je itekako kvalitetan i on kaže, pošto ja znam sve da radim, skupljao sam materijal tamo gde ga ima, u izobilju i gde je najbolje kvaliteta i ta fontana mene nije koštala više od 1000 eura. A da sam plaćao majstore, možda bi me koštala i 10.000. Eto, kako je Tisa bio ekstra dobar majstor. A kad su bili da obiđu Kamengrad u Višegradu, njima se dopao tamo neki mostić i onda su oni taj isti mostić napravili u svom dvorištu. Isti je zidao Tisa od kamena sa Pasuljanskih livada. Bukvalno je bio sposoban taj čovek da sve ono što očima vidi, to svojim vrednim rukama i napravi. I Snežana je bila oduševljena svojim suprugom, smatrala je da se srećno udala, jer možete da zamislite jednu domaćicu koja voli jedno takvo uređenje svog dvorišta i koja ima takvog vrednog i pametnog muža. Pogleda nešto u nekom časopisu i kaže, Dušo, vidi, ovo mi se sviđa. On pogleda i kaže, ljubavi, nema problema, to ću ja tebi da napravim za koji dan. Doduše, nekada to pravljenje, kako Tisa kaže, znalo je da potraje i po mesec, dva, ali bože moj, ništa strašno, na kraju ono što naumi, taj čovek i napravi. Oni su živeli u jednom srećnom braku. Snežana je bila prezadovoljna. Međutim, kako Snežina mama kaže, ono što je samo falilo mojoj Sneži, to je da mi rodi unuče. Sneža je bila jedinica i oni su jako patili zbog toga što ona nije imala dete. Sada ja ne znam tačno koji je Sneža reproduktivni problem imala u svom životu, ali pretpostavljam da je to neki hormonski poremećaj. Ona je pre svega imala višak te svoje kilaže, još od najranije mladosti. Najverovatnije da nije radila na sebi u smislu lečenja, da ide na te hormonske terapije, da posećuje lekara, jer da se pozabavila malo više tim problemom, najverovatnije bi se ona ostvarila i kao majka, jer pretpostavljam da Tisa nije insistirao na tome da ona obilazi lekare i da prima te hormonske terapije, zato što je on na kraju krajeva iz prvog braka imao i 2 dece, a na kraju krajeva imao je i unučad od njih. Ne znam, najverovatnije da Snežana, kao i mnoge žene koje žive po selima, nije toliko vodila računa ni o svojoj kilaži, sigurno imala problem i sa insulinskom rezistencijom, jer mnoge žene ne znaju, ali sigurno joj je doktorka rekla da treba dosta da smrša i kada smršaju onoliko koliko im lekar kaže, one postaju izuzetno plodne. Iako do juče nikako nisu uspevale da ostvare taj ciklus kako treba i da budu plodne. Sada, Sneža je volela da pravi, kao i mnoge domaćice na selu, te pite, razne torte, kolače i bila je poznata po tome. Čak i neke novinarke koje su dolazile da bi pisale reportažu o uređenosti njenog dvorišta, one su pisale kako ona ne samo da ima najsređenije dvorište u Jagodini i okolini, nego je ekstra domaćica i poslužila ih je najslađom pitom koju su one ikada u životu probale. Takođe je tu bila i gomila kolača, onih salčića, zatim nekih baklava i raznoraznih drugih torti. Tako da ja verujem da je i Tisa uživao u njenim kulinarskim veštinama. Ona je prosto bila mađioničar da napravi
kolače i svašta nešto i bila je poznata i po tome da je gomilu tih kolača ponekada znala da odnese tamo i u juhoru u firmi gde je radila, da bi poslužila svoje koleginice. I svi su je onako gotivili i tepali su joj Sneguljice. Znači zove se Snežana, a onda joj one tepaju naša Sneguljica. I ona onako buckasta, okrugla, baš je delovala kao ona januarska pahulja koja pada početkom januara, baš tu negde oko Nove godine i Božića. I ona je to volela što je tako zovu i to je doživljavala na neki način kao kompliment. Nije se ljutila, ona je volela svoje radnice, posebno te radnice koje su joj tepale Sneguljice naša. Znala je ona doduše da bude i stroga, ali to je sve bilo u interesu firme i odrađivanje posla po PS-u. Svetislav, njen suprug, koji je imao čarobne ruke, da napravi znači sve i svašta, i koji je od svog domaćinstva, a po kreaciji njegove supruge Sneguljice, napravio jedan mali raj. Snežana je obožavala svog supruga, ona mu je verovala i u svemu ga je podržavala, a i on je isto nju podržavao u svemu. Ta lojalnost između ovo dvoje supružnika posebno je došla do izražaja 2011. godine, kada Tisa doživljava jedan jako nemili i maltene kompromitujući događaj koji se desio na dan zaljubljenih, kada je on kupio jedan prelepi poklon za svoju Snežanu i kada je očekivao da se ona vrati s posla kako bi joj isti uručio i spremio je bio litar crnog vina kako bi oni popili i da proslave i dan zaljubljenih i Svetog Trifuna, znači i svašta nešto. I baš tada na vratima njegove kuće začulo se zvono. Kada je otvorio ista, ispred su stajali policajci, bili su u uniformi i u civilu i rekli su: gospodine Svetislave Milenkoviću, vi morate da pođete sa nama, mi vas hapsimo po akciji Armagedon. I sada za one koji ne znaju, akcija Armagedon je u stvari hapšenje zbog pedofilije. I Svetislav je tog 14. februara 2011. godine bio uhapšen jer je navodno 2 dana pre toga silovao u svom automobilu jednu maloletnu devojčicu koja je imala nekih 15-16 godina. I sada on je znao tu devojku zato što je to u stvari bila rođaka njegovog poslovnog partnera, zapravo Metalke. I sada šta se dešava? Policija ga hapsi, uzimaju mu izjavu, to se širi na još jednu devojku, navodno da je on seksualno zlostavljao 2 maloletnice. Svetislav se našao u jednom baš bezizlaznom položaju i nikomu nije verovao da on to nije uradio. Nije mu verovao ni advokat, ni sudija, ni niko drugi. Samo mu je njegova Snežana, njegova supruga je verovala u njega i rekla je: moj Tisa to nikada ne bi uradio. Mi smo zaljubljeni jedno u drugo i on nikada mene ne bi prevario, a pogotovo ne sa nekom devojčicom. Međutim, tužilaštvo je bilo neumoljivo i Tisi je odredilo pritvor od 30 dana. I on se produžavao iz meseca u mesec i Tisa je ostao sve do septembra 2011. godine u pritvoru. On je boravio u istražnom zatvoru Ćuprija i tamo je bio izložen raznom psihičkom maltretiranju od strane zatvorenika. Znači ne fizičkom, nego psihičkom. Tisa se je osjećao jadno i mislio je da će tu da poludi. Jedinu nadu mu je pružala njegova supruga Snežana, koja je dolazila svakog vikenda da ga obiđe, donosila mu je pakete i redovno mu je uplaćivala novac za kantinu. Takođe mu je nabavila i najbolje advokate i na kraju je istraga ustanovila da su devojke koje su optužile Tisu zapravo, kako su kasnije izjavile, bile primorane od nekih moćnih ljudi da to kažu. Sada ja ne znam ko su ti moćni ljudi i da li je Tisa
pokrenuo neku svoju privatnu istragu u tom smeru, zaista ne znam, ali po čitanju njegovih izjava koje je on kasnije dao za neke novine, on je govorio kako su neki moćni ljudi hteli da mu iz nekog razloga smeste, zato što se našao na pogrešnom mestu, u pogrešno vreme i upravo je trajala akcija Armagedon, koja je tada uzela najviši mah i zalet i bile su potrebne žrtve u svakom gradu. Zašto je sad baš Tisa izabran za žrtveno jagnje, ja stvarno ne znam. Ali je Tisa pravdu za sebe hteo da potraži prvo na našem Ustavnom sudu, a kasnije i na Međunarodnom sudu u Strazburu. I kako kaže, on je dobio državu Srbiju na Međunarodnom sudu i država Srbija je bila dužna da Tisi na njegov žiro račun uplati 60.000 evra. To je po Tisinom kazivanju. Da li je Srbija uplatila to na Tisin račun ili ne, to je samo Tisa znao. Baš u to vreme, kada je rođaka njegovog poslovnog partnera RM Metalke namestila ovu priču Tisi, da ju je on seksualno zlostavljao i silovao, njegov poslovni partner RM Metalka ima strašne finansijske probleme. Naime, on godinu dana nije isplaćivao lične dohotke svojim radnicima. Sada, štrajkački odbor i vlasnik RM Metalka dogovorili su se da baš u februaru 2011. se isplate zaostali lični dohodci unazad do 10 meseci. Ja se sad pitam ko je u stvari RM Metalki dao novac, jer kako je sam Metalka pričao u to vreme, mnogi moćni ljudi su umešani u tu aferu zašto njegova firma koja je ekstra dobro poslovala nije imala novac, jer je on navodno finansirao neke žurke. Kakve je on žurke finansirao, ja to ne znam. I ne znam sada otkud priča da je navodno Tisa umešan u neke afere sa maloletnicama. Doduše, neki radnici te Metalke govore da je Tisa imao nekog najboljeg druga, pevača narodne muzike, koji je obožavao seks sa maloletnicama. Da li je to tačno ili ne, ja ne znam. I o kom pevaču je reč, pojma nemam. Ali spominju se neke bunga-vunga žurke, koje je navodno Metalka finansirao, ne znam za koga, u Jagodini. Bilo kako bilo, da li je umešan ili ne, Tisa biva oslobođen. I to što kaže sud, to je merodavno. Ali nedugo nakon te seks afere, u vikendici njegovog poslovnog prijatelja, koja ima samo 1.500 kvadratnih metara, u garaži, znači iste, izbija požar. U sred noći, na vrlo misteriozni način. I sve je izgorelo. Na sreću, šteta nije bila toliko velika, jer nije zahvatila kompletni objekat od 1.500 kvadrata. Izgorela su neke sitnice tipa jahte, koja je vredela preko 100.000 eura. Zatim izgoreo je automobil od 100.000 eura. Takođe je izgoreo i jedan motor marke BMW koji je vredeo 20.000 eura i izgorele su jedne motorne sanke. Kada se sve skupi, šteta je bila svega 250.000 eura. Ubeđen sam da je taj neko koji je slučajno bacio cigaretu i izazvao ovaj požar zapravo hteo samo da upozori Metalku, koji je bio kod jednog poznatog biznismena iz Laktaša, kako bi dogovorili neke poslove u vezi izvoza elektromaterijala i kako bi se finansirao jedan turnir u borilačkim veštinama. Ubeđen sam da Metalka nije u svom poslovanju sve radio kako treba. Njegovi poslovi ne da su samo bili poslovi iz crne zone, ja mislim da je Metalka ušao u crvenu, opasnu zonu. Opasnu po njegov život. A da će se to ispostaviti kao tačno, upravo u tom famoznom februaru, koji je izgleda
opasan za ove ljude, nešto su se oni ogrešili. Da li Svetom Valentinu ili Svetom Trifunu, ja sada ne znam, ali u tom februaru sve što je loše dešava se ovim ljudima. I baš 2019. godine, jednog hladnog februarskog dana, RM Metalka izvršio je samoubistvo u svojoj sobi, u svom dnevnom boravku, u istoj onoj kućici od 1500 kvadrata u selu Majur, pored Jagodine. Tako da je mnoge tajne o svom poslovanju ovaj čovek odneo u grob. I nakon ovog tragičnog njegovog samoubistva, meštani Majura su žalili za njim. Govorili su kako je on bio jedini čovek koji je pomagao to selo, kako je, bez obzira kakav god bio i šta god da se pisalo o njemu, pomogao mnogim ljudima iz tog sela u smislu finansijske pomoći, a na kraju krajeva sve ih je i zaposlio. Svako ko je hteo da radi, mogao je da radi kod njega. Jeste da su plate nekada znale da kasne, ali oni su to pravdali, ko zna kakvih je on obaveza finansijskih imao prema nekim drugim ljudima. I sećali su se njegovih humanitarnih akcija, kako je on pomagao kulturno-umetničko društvo iz Majura, kako je pomagao renoviranje škole u Majuru, kako je renovirao crkvu i faktički postao ktitor te crkve. I dan danas u Majurskoj crkvi postoji freska ovog dobrotvora, jer su ga naslikali zato što je on dao najveći novac za izgradnju iste. Međutim, nije on jedini naš poslovni čovek koji ima freske po crkvama, Srpske pravoslavne crkve. Tako da, eto, možda će jednog dana Metalka biti proglašeni za Svetog Metalku, ko zna. I sada, nakon Metalkinog misterioznog samoubistva, njegov poslovni partner, Svetislav Tisa Milenković, prodaje svoju kuću na Crnogorskom primorju. Sada, za koji je novac prodao kuću dole na moru, pretpostavljam da se radi o nekom, za naše pojmove, velikom novcu. Šta se sada dešava? Gde je on tačno, u kojoj banci držao taj novac, to i nisam siguran, pretpostavljam da je izvesnu količinu novca držao i u svojoj kući. Da li iz tog razloga ili nekog drugog straha, Tisa je naručio od jedne firme da mu instalira alarmni sistem i video nadzor, znači kamere sa video nadzorom svuda oko kuće i u kući. Znači Tisa je bio obezbeđen kao Fort Knox po tom pitanju. I Tisa je živeo uobičajeno sa svojom suprugom Snežanom, koju su svi zvali Nena. Znači oni su od ponedeljka do petka, odnosno do vikenda, funkcionisali tako što bi ustajali negde u 6:30, u 7 sati onako u pižamama piju kafu, onda se Svetlana sprema za posao, pošto radi od 9 časova, i onda je Tisa vozi do Jagodine, do Juhora, gde je ona radila kao magacioner, ili je odlazila sama kolima, kako kad. Sada, osvanuo je i 24. februar 2000. godine. Tačno godinu dana nakon misterioznog Metalkinog samoubistva. Šta se dešava? Dan pre toga bila je nedelja. Svetlana i Tisa su trebali da idu kod Svetlaninih roditelja zato što su tog februarskog dana Svetlanini roditelji organizovali svinjokolj. Klali su 2 svinje, sada znate ono kako ide, pravi se pršuta, topi se mast, čvarci, svašta nešto. I normalno pakuje se da deca ponesu kući. Sada ono što je neobično. Snežanini roditelji su obožavali svog zeta Tisu. Međutim, Tisa tog dana nije došao. Snežana je rekla da Tisa nešto nije raspoložen i da zbog toga nije došao. To je ono što je neobično. Snežaninim roditeljima to nešto nije baš pasovalo, ali oni su organizovali svinjokolj. Snežana je ostala do kasno uveče kod svojih roditelja, do 8 časova uveče,
i onda su joj oni spremili onako da ponese kući sveže čvarke, svežeg mesa, svašta nešto što bi ona spremila svom suprugu Tisi. Naravno, kada se prave ti svinjokolji, bila je tu i večera, mnogi rođaci su došli, pitali su, pa dobro, gde je Tisa, je li on okej? Ona je rekla, ma da, super je, malo nešto je bio nervozan i nije bio raspoložen da dođe. E sada, pitam, zbog čega je on bio nervozan? Kao da je nešto predosećao. A tog dana bio je kod njega kući da ga obiđe jedan njegov školski drug. Inače, njih dvojica su ranije trenirali boks i baš su prijatelji iz škole. I Tisa je njemu rekao onako u šali malo neobičnu priču. Vidi, moram ovih dana da organizujem da se venčam sa Nenom. Eto, da nam se nešto desi, neće nas možda naša deca zajedno ni sahraniti. Sada, ja se pitam, da li on to nešto predosećao, pa je to rekao, ili je znao da će ih neko možda posetiti sa nekom zlom namerom. Da li ga je možda neko zvao telefonom i rekao mu neku pretnju? To je samo Tisa mogao da zna, jer policija nije imala od strane Tise ni jednu prijavu u smislu da mu neko preti i da ga neko zbog nečega uznemirava. Drugo što se desilo nekoliko dana pre tog 23. znači pre te nedelje, to je da se Tisi pokvario i alarm, a i kamere oko kuće. I on to nije znao da popravi. On je zvao firmu koja je to njemu servisirala i oni su rekli da će doći ovih dana, poslaće prvog momka koji bude bio slobodan da njemu popravi sve to. Sigurno je to u Tisinu psihu unelo i dodatnu uznemirenost. Međutim, Tisa je najverovatnije motao sebi po glavi šta je sve možda uradio u životu loše prema nekome i šta je zapravo očekivao da mu se vrati možda kao bumerang. I onda je svom prijatelju rekao da on nikome ništa ne duguje, nikakav novac ne duguje nikome, da nikada ništa nažao nikome nije uradio i da nikada nije od strane drugih ljudi doživeo neku neprijatnost, osim što je imao ono hapšenje navodno zbog seksualne afere. Ali to je sud dokazao da on nema veze s tim, da nije pedofil i rekao je, ja apsolutno sam čist i prema Bogu i prema narodu. Uveče je došla njegova supruga Snežana od svojih roditelja. On joj je pomogao da unese meso. Većinu toga su stavili u zamrzivač. Snežana mu je rekla da će sutradan isto doći kasno, zato što posle posla ide opet za ćupriju kod svojih roditelja kako bi pomogla majci oko tog sređivanja mesa i svašta nešto. I on je rekao, u redu dušo, idi ti završavaj to sve što treba, ja ću opet ostati kući, ne idem nigde. Nena je bila zabrinuta, rekla mu je, da li je sa tobom sve u redu? Ako treba da idemo lekaru, meni je bitno da si ti okej. Ne, sve je okej, samo sam nešto nervozan zbog ovog alarmnog sistema. I ona je rekla, ma ne brini, doći će to momci da poprave i sve je okej. I sutradan je svanuo 24. februar. Oni kao po običaju ustaju u 6:30. Tisa odlazi i kuva svojoj supruzi kafu. Poziva je. I jedno i drugo su u pižamama. Sedaju, znači, za svoj sto u dnevnom boravku, piju kafu i pre nego što su uzeli prvi srk kafe, zvoni zvono na njihovim vratima. I to ulaznim vratima, što je za Tisu bilo neuobičajeno, zato što svi njihovi prijatelji dolaze na sporedna vrata, koja su zapravo ulaz kroz bilijar salu do dnevnog boravka. Znači da sada ovaj ko zvoni je ili službeno lice, u smislu policije, poštara ili možda radnika elektrodistribucije, ali svakako je to neko ko ih ne poznaje. I Tisa odlazi, gleda, znači, kroz špijunku, otvara vrata i kaže dobro jutro.
U tom trenutku čovek koji je stajao na vratima rekao je dobro jutro i nešto je počeo da vadi iz svog džepa. Tisa je skapirao da čovek koji stoji pred njim vadi pištolj. Okrenuo se i počeo je da trči ka kupatilu. Neznani gost ga je sustigao upravo ispred kupatila i ispalio mu je hitac u potiljak. Ali taj jedan jedini metak koji je ispaljen u Tisinu glavu bio je zapravo presudan. A ubica iz samo njemu znanih razloga stavlja pištolj za pojas, okreće se ka uplašenoj ženi koja pokušava da izađe na ona vrata koja idu kroz bilijar salu. Sustiže ju baš kod bilijara, gura je preko bilijarskog stola i nekoliko puta je ubada nožem u leđa, a jedan ubod je bio baš presudan jer je ispod leve plećke otišao pravo u srce. Nesrećna žena je bila na mestu mrtva. I sada tu mnogi spekulišu da su najverovatnije bila dvojica napadača zato što je Tisa ubijen iz vatrenog oružja, a nesrećna Snežana je ubijena nožem. Ja imam drugu pretpostavku. Sigurno se radi o jednom čoveku koji je profesionalac. On kada je izvadio pištolj i kada je ispalio prvi metak, pošto kako kažu islednici nije pronađena čaura, najverovatnije je zaglavio. Znači, posle prvog ispaljenog metka, čaura je zaglavila zatvarač i pištolj je bio zaglavljen. Ubica nije imao vremena sada da popravlja pištolj i da ga ponovo osposobi za pucanje. A ubica je izašao iz kuće, a da ništa nije pipnuo, nije ostavio nikakav trag. Izvadio je ključ od ulaznih vrata i ista je zaključao. I otišao je, i poneo je i ključ. Šta se dalje dešava? Svi su u juhoru u nekom znaku pitanja zašto njihova šefica nije došla na posao. I jedna od radnica, koja je zapravo Snežanina pomoćnica, pozvala je Snežaninu majku da pita da li je Snežana slučajno ostala da nešto pomaže svojoj mami zato što je znala da je juče bio svinjokolj. Ona je rekla ne, ona je otišla kući da bi danas bila na poslu i posle posla dolazi kod mene. Takav je dogovor. Posle tog razgovora Snežanina mama je bila uplašena, zove Snežaninu komšinicu u selu i pita da li ima vremena da ode do kuće i da proveri šta se dešava sa Snežanom. Jer kaže, pokušala sam da je dobijem na telefon zvoni, ali se niko ne javlja. Takođe i Tisin telefon zvoni, ali se niko ne javlja. I sada komšinica odlazi, zvoni na vrata, vidi da su vrata zaključana, zove svog sina, koji je takođe radnik juhora, ali je bio kući, i on sada odlazi okolo kako bi ušao na sporedna vrata. Međutim, i ona su zaključana. Gleda sada na prozor koji se nalazi na tim vratima, koja ulaze na bilijar salu, i vidi Snežanu da leži preko bilijar stola u pižami. I znao je odmah da se nešto strašno desilo. Odmah je pozvao policiju, policija je došla je i hitna pomoć, oni razvaljuju vrata, ulaze unutra i prvi izveštaj koji je policija dala za javnost da se najverovatnije radi o ubistvu i samoubistvu supružnika. Kasnije, kada je završen uviđaj, ustanovili su da je Tisa ubijen iz vatrenog oružja i da nema ni oružja, a nema ni čaure, što ukazuje da je ubica bio tu, da je izvršio likvidaciju i jedne i druge osobe i da je izašao posle zločina, zaključao ulazna vrata i ključ je poneo sa sobom. Nikada nije pronađen ni nož, niti pištolj iz koga su ubijeni ovo dvoje ljudi. Takođe, kao motiv ovog zločina, pod broj 1, da je u pitanju koristoljublje, odnosno da se radi o pljački. Međutim, kada su iz Nemačke došli i
Tisini rođaci, sin, pa onda i sestra, i kada je pogledana kompletna prostorija, shvatili su zapravo da ništa nije odnešeno iz Tisine i Snežanine kuće. Takođe, po izjavi Tisine rođene sestre, u jednoj od fioka regala pronađena je i velika količina novca. Sada, za jednu ženu koja živi u zapadnoj Evropi, u Nemačkoj, sigurno da ne podrazumeva pod većom količinom par stotina ili par hiljada eura. Ubeđen sam da je tu bilo par desetina hiljada eura. I ja sam ubeđen da motiv nije pljačka, jer onaj koji je izvršio ovaj zločin nije uzeo ništa. To što neko kaže da je on njih odlično poznavao. Poznavao je on neke bitne okolnosti u smislu da ne radi kamera i alarm, recimo. I poznavao je njihove te jutarnje rituale oko ispijanja kafe u 7 časova. Poznavao je iz priče i Tisu, a i njegovu suprugu Snežanu. Međutim, ono što je sigurno, motiv nije pljačka, mislim da je motiv neka osveta. Ili iz razloga što je Tisa nešto mnogo znao, ili je dovođen u vezu sa nekim velikim dugovanjem koje je recimo firma Metalka imala prema određenoj osobi. Konkretno mislim na neka siva poslovanja u Crnoj Gori. A treba da se zapitamo da li je i ono kobno samoubistvo od pre godinu dana, takođe u februaru, samo 2019. godine, povezano sa ovim zločinom iz februara 2020. godine. Konkretno, ubeđen sam da to navodno samoubistvo i ovaj zločin imaju veze jedno s drugim. Kao i ona paljevina koja se desila u Metalkinoj kući, kao i mnogo toga što se desilo Tisi, recimo možda ona nameštena seks afera. Svašta nešto je ovde čudno u ovoj priči i bez obzira što su oni delovali na prvi pogled kao savršeni par i što su tako funkcionisali, ja mislim da Snežana nije dobro poznavala svog supruga Tisu. Takođe, on je pred smrt govorio kako treba da isplati i neke svoje rođake kako bi kompletna kuća bila njegova. Sigurno je policija proverila da li možda i ta isplata oko te kuće, oko tog nasledstva možda ima veze sa ovim zločinom. Mnogo toga je neobično u ovoj priči i mnogo je toga nejasno u ovoj priči. Jedino što je jasno i u što sam siguran da je ovaj zločin izvršio profesionalac, zapravo plaćeni ubica. I oni nikada ne greše i oni nikada ne rade premetačinu po stanu. Tisa je nešto mnogo znao u vezi nekih ljudi i to svoje znanje je odneo u grob. Nažalost, sa sobom je poveo i svoju suprugu koja je najverovatnije ni kriva ni dužna, bila samo kolateralna šteta. Ono što je jako neobično, a povezano je sa smrću i Tise, a i Metalke, je zapravo sličnost u ponašanju. I jedan i drugi čovjek su se pred smrt osamili. Zatvorili su se u kuću. Kao da se kriju i kao da nekog iščekuju. Oni su se s nekim razlogom od nekog plašili. Kao da su malte ne potpisali pakt sa đavolom i očekivali su ga da dođe po svoju naplatu. I jedna i druga smrt se desila u februaru, samo u različitim godinama. Razlika je godinu dana. I desila se u 7 ujutru. I jedan i drugi čovjek su ubijeni iz vatrenog oružja. Odnosno, ovamo se pretpostavlja da je to bilo samoubistvo. Verovatno zato što je oružje odmah pronađeno tu na stolu. Možda je to bio savršen zločin, ko zna. Možda to nije u pitanju samoubistvo. I kada sagledam jedan i drugi slučaj, prosto se pitam da li ima sigurnog mesta na ovom svetu. Svi mislimo da se ovakve neke velike i strašne stvari dešavaju samo u velikim gradovima. Jer kao što vidimo, ovakve stvari se dešavaju i u mirnim selima Šumadije. Jer moramo biti svesni
da ako se bavimo nekim poslovima u nekom opasnom stilu, rođeno selo nam neće dati i pružiti neku sigurnost i da nas zaštiti od neke opasne ruke ako smo joj se zamerili. Da li u smislu dugovanja ili u smislu svedoka, tako što smo bili prisutni na nekim žurkama. Ako smo normalni seoski domaćini, pa i ako počnemo da se bavimo nekim poslovima u svom selu, onda treba domaćinski i da se ponašamo. I da vodimo računa sa kakvim se ljudima družimo, koje ljude pozivamo na naše krsne slave, kod kojih ljudi i idemo na neka slavlja, a pogotovo moramo da vodimo računa na kakve mi to žurke i zabave idemo, jer to nas može koštati jednog dana baš mnogo. I ja sam ubeđen, dragi prijatelji, da je motiv ovog zločina zapravo neka osveta. Ne znam šta vi mislite o tome, dragi moji prijatelji, ali ja bih voleo kao i dosad da to čujem u vašim komentarima. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.